ovo, e, kako se zove, da, dolazi kasa ustao ujutru i pije ovu kafu i, i, i treba da idu na svadbu u 12 sati, da idu na svadbu. Pošto se ovo jedan tamo, ovaj, Dragiša, Dragiša, Dragiša pravi svadbu i ovo ženi se i treba da idu u opštinu da potpišu sa mladom ovom Ljiljom. I ovaj, kaže, zove tasa Muju, kaže, Mujo, donesi mi ovo cipele, ovo, moje su stare ovo 2 godine. A ovaj kaže, pa zašto ti trebaju cipele? Pa kaže, nisam bio od prošle godine ovo na svadbi. Ovaj kaže, pa što nisi bio od prošle godine na svadbi? Pa kaže, ovo, niko me nije zvao na ručak. I ovaj kaže, dobro, kaže, evo, ja dolazim kod tebe, donosim ti ovo cipele. I donese njemu cipele i proba ove cipele i kaže, kaže, ove cipele me žuljaju. A ovaj kaže njemu, kaže, pa što te ovo žuljaju, kaže, nećeš ići na svadbu. On kaže, pa šta ću, kaže, morat ću ovo da uzmem ovu mast i lepo da ih očistim i da ih namažem i malo da ih nosim ovo po kući, po kući pa onda da idem u 12 sati na svadbu. I kaže, znači uzimaš ove cipele? Kaže, uzimam, kaže, to su cipele od prošle godine. Stop.